Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našim programom. Kao što sam najavila na početku emisije, meni se pridružio gospodin Vuk Jeremić, lider Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Kako ste? Pa ja uvek od vas dobro, znate. Već imamo ovako tradiciju lepog ispijanja kafe ujutru. Da, ne znam sad da li ta naše ispijanje kafe prija svima. Ja mislim da ima mnogo onih kojima ne prija, ali nama prija, bar meni, ja se izvinjam. Takođe, naravno. Je baš dobro. I građanima Srbije i takako prija da čuju istinu. Čuo sam da se više ljudi gleda ovu našu emisiju, tako da baš mi je drago. I meni, još više. Ajde da pričamo o nekim konkretnim stvarima. Evo, ono što se dogodilo jeste da je Narodna stranka ove nedelje izdala saopštenje da je počela direktne razgovore sa Draganom Đilasom. Kako su prošli ti razgovori i da li je uopšte nešto dogovoreno? Kao prvo, Narodna stranka je od samog osnivanja. Mi smo jedna mlada stranka, tek 2 meseca postojimo. Ali od osnivanja smo uzeli stav da nam je potrebno zajednički nastup opozicije. I to što širi mogući front opozicije na beogradskim izborima. I da treba prvo formirati jezgro opozicije i posle toga pozvati u tu porodicu, ako hoćete, sve. Pre oko mesec dana to jezgro je zapravo formirano kada su Pokret slobodnih građana Saše Jankovića i Narodna stranka počeli formalne razgovore o saradnji koje su umeđu vremenu daleko otišli. Dakle, to opozicijno jezgro u Beogradu je već formirano. I čine ga Narodna stranka i Pokret slobodne građane. Prošle nedelje bivši gradonačelnik Beograda Dragan Đilas je istakao javno spremnost da se kandiduje i izrazio želju da razgovara sa svim opozicionim akterima i počeo je te svoje razgovore od tog opozicionog jezgra Pokreta slobodne građane i Narodne stranke koja je formirana. Mi smo imali razgovor sa Draganom Đilasom. Za tu priliku je formirana delegacija rukovodstva Narodne stranke. U njoj sam na čelu bio ja, ali bilo je i drugih ljudi. To je bio jedan dugačak razgovor koji se dotakao mnogo konkretnih stvari. Nekih stvari koje su vezani za prošlost, nekih stvari koje su vezani za budućnost. I konačna odluka Narodne stranke još uvek nije donesena. Mi ćemo predsjedništvo Narodne stranke izvestiti o tom razgovoru u roku nekoliko dana i donećemo tada zvaničnu odluku. Ali ono što ću ja predložiti je da jezgro opozicije koju trenutno sačinjavaju Narodna stranka i Pokret slobodnih građana bude prošireno sa bivšim gradonačelnikom Draganom Đilasom. Ja se nadam da će Narodna stranka prihvatiti, da će predsjedništvo Narodne stranke prihvatiti taj moj predlog, ali neću da prejudiciram nikakvu odluku predsjedništva. Ono što ćemo mi nastaviti da se zalažemo je širenje tog fronta. I ja mislim da su u taj front svi dobrodošli. Svi oni koji su stvarno u opoziciji ovom režimu, a pogotovo Demokratska stranka. Pokret Dosta je bilo i Dveri. To su stranke i pokreti različitih ideoloških i političkih opredelenja. Ali ono što ih veže je to da su prava opozicija. I sad, bez obzira na to što se ne slažemo oko svega, bez obzira na to što se ne slažemo oko toga da li treba ili ne treba izaći na određene lokalne izbore, ipak je ulog ogroman u Beogradu. Sudbina ovog režima biće odlučena na izborima u Beogradu. Treba da budemo svi zajedno. Taj opozicioni front je nije više u začetku, on je sada već počeo da se ozbiljno širi. Pokazali smo da možemo da se dogovorimo. Pokazali smo da možemo da ostavimo neke stvari po strani. Treba da ga širimo i treba da i drugi tome pristupe. Ja se nadam da će biti spremni da takvu odluku donesu. Da, izjavili ste ranije da je Dragan Đilas kao gradonačelnik učinio neke dobre stvari za Beograd, ali i neke manje dobre stvari za Beograd. Jeste, to sam izjavljivao, to i dalje mislim. Ja sam bio vrlo kritičan prema radu Dragana Đilasa. Bio sam vrlo kritičan prema njegovom radu na mestu predsednika Demokratske stranke. Ja ću vas podsjetiti, on je mene izbacio iz Demokratske stranke. Bukvalno. I to me izbacio u trenutku kada sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Ja sam se žalio svim organima stranke, žalio sam se na kraju Ustavnom sudu zbog toga što me odatle izbacio.
Ali, kao što je rekao, na tom sastanku koji smo imali sa Draganom Đilasom, naš potpredsednik, Siniša Kovačević, potpredsednik Narodne stranke. Čovjek koji isto tako, mogu da kažem, ne deli potpuno oduševljenje radom Dragana Đilasa u prošlosti. I rekao jednu stvar, onako narodnu jednu izreku je pomenuo, koju sam ja zapamtio, a to je, kad je dete bolesno, tada se u pomoć zovu i stričevi sa kojima ne razgovarate. Ja mislim da je ovo jedna od takvih situacija. Kada moramo da ostavimo sujete i stvari iz ličnih prošlosti po strani. I da pokušamo da sastavimo jednu zajedničku priču, optimalnu, pragmatičnu priču za to kako promeniti ovaj nazadan režim u Beogradu. I hiljade stvari mogu da se spočitaju Draganu Đilasu. Ali ja vas molim, uporedite sa tim ko danas i na kakav način vodi Beograd. Ja mislim da je to potpuno neuporedivo. Danas Beograd vode Siniša Mali i Goran Vesić. Nemojte mi reći da to je isti red veličine sa Draganom Đilasom. Nije. Nije. Mada kada gledamo neke televizije, gospodin Goran Vesić i Siniša Mali se učestalo oglašavaju u pojedinim medijima i navode brojne uspehe gradskih vlasti. Prosto da pomislimo da se u Beogradu zaista u poslednje vreme da su se desile neke značajne i bitne promene. Hajde da napravimo tu paralelu između Đilasa i Vesića. Evo, jeste gledali ovaj pre neki dan je bilo, govorili su gradski oci, Vesić, Mali, tako dalje. Imali su neku, oni su to nazvali konferencije za štampu. To nije bila konferencija za štampu. Oni su čitali, ja mislim jedno dva sata su čitali referate, svi prolazili su kroz referate i sad su nabrajali te neke velike uspehe. Čovjek bi prosto pomislio da pričaju u Amsterdamu ili u Parizu, a ne u Beogradu. Posle toga, kad su ih pitali, je li mogu da budu novinarska pitanja, oni su rekli ne. Dakle, imate novogodišnju konferenciju za štampu na kojoj ne dozvolite pitanja. Za početak. A pitanja bi bila verovatno mnogo teška. Ovo je sad najnovije pitanje od juče. Kome je pala na pamet jelka od 83.000 evra, ubedljivo najskuplja na svetu? Skuplja od njujorške jelke ispred Rockefeller centra. Skuplja od toga što oni, njihovi prijatelji šejici, stave u Abu Dhabi. Dakle, najskuplja jelka na svetu, naravno skandal, pukne momentalno. Oni su već u takvoj mentalnoj fazi da im je to promaklo. Oni su usvojili javno 83.000 evra za jelku. Nikom nije palo na pamet da je to mnogo. To je zbog toga što kroz njihove ruke polaze tolike pare. Da im 83.000 evra nije bilo mnogo. I onda kada je nastao skandal, onda ih je vratno neko zvao i rekao, alo, ste normalni, hitno to rasturaj. Pa kako da rasturimo, to je već sve prošlo, već je sve potpisano. Ma, nazovi ove i naredi im da poklone jelku. Oni to poklone, pod pritiskom. Ali sledeći dan, odnosno sinoć, izađe nova vest da je ta ista firma koja je poklonila jelku od 83.000 evra dobila novi tender od 200.000 evra za osvetljivanje Beograda. Pa šta to znači, gospodine Jerković? Pa ja pitam vas šta to znači. Ali nije samo 83.000 evra u kontekstu te novogodišnje šarade. Mi pričamo o 100.000 evra za novogodišnji koncert, od preko 200.000 evra za vatromet, 1,5 miliona evra za novogodišnje osvetljenje. Ljudi, to je u gradu u kome više nema besplatnih udžbenika za decu. To je u gradu u kojoj se deca leče SMS poruka. To je u gradu u kome se raspadaju bolnice, u kome nema dovoljno vrtića. To je u gradu u kome, dok se sve to dešava, oni prave pevajuće fontane za 2 miliona evra. Jarbol se planira, ne znam koliko je beše, mislim da je jarbol isto nešto, oko 2 miliona evra.
Ne znam šta će da im padne na pamet. Sledeće će, ako im dozvolimo da nastave, da nas pljačkaju, napravit će mega ringišpil na Trgu Republike. Za ko zna koliko para. Ne znam kakva još skaradna i primitivna estetika može da im padne na pamet ukoliko im dozvolimo da razbucavaju grad. Ali sam vas pitam, jeste čuli možda odgovore na pitanja koje je postavila Narodna stranka Goranu Vesiću i Siniši Malom? Pretpostavljam da niste, pošto ja nisam čuo. Možda niste čuli ni pitanja, pošto smo mi izdali pitanja, zvanično smo pitali Sinišu Malog i Gorana Vesića, ali eto, nisu se ni pitanja čula. To su ona pitanja koje bi postavili na konferenciji za štampu. Evo, na primjer, jedno pitanje, ako grad funkcioniše tako dobro kao što govore da funkcionišu, da je suficit, da je perfektno sve, radi pod menadžerskom palicom njih dvojice, zašto je onda Beograd nedavno morao da uzme, da povuče 100 miliona dinara iz budžetske rezerve, republičke budžetske rezerve za normalno funkcionisanje grada? Zašto je, ako je sve u redu i ako ima suficit u budžetu, zašto se povećao porez na imovinu Beograđana ove godine? Zašto su ove godine povećane dažbine za infostan? Ako je sve odlično, ako je sve super, ako sve funkcioniše kao švajcarski sat, zašto se povećavaju nameti na takav način? Inače, taj infostan je jedno stravično leglo korupcije, koje, ja proveo sam malo vremena razgovarajući sa svojim saradnicima o tome koji su to razumeju, velika većina njih kaže to treba apsolutno ukinuti. A u najmanju ruku treba to preduzeće učiniti da ne napravi profit. Što bi Infostan pravio profita, trenutno ga pravi. Dakle, to su pitanja na koje Mali i Vesić kao i njihov šef izbjegavaju odgovor. Zašto je, na primjer, neekonomska cena parking servisa za odlačenje vozila? Ne znam da li znate koliko košta da vam odnesu auto. Pa nije mi baš to jasno. Kakva je to ekonomska politika odnošenja? Ne, moja ekonomska politika je da vam oderemo kožu sa leđa. To je ekonomska politika. Imate kaznu neku. Znači, vi parkirate se. Pogrešno je daju, sad vam kaznu daju. Ta kazna je, recimo, oko 1800 dinara. Dobro. Ali to nije sve što platite. Platite to što vas je Pau Digo odvezao 8.000 dinara dodatnih. Sad će mi neko da objasni da je 8.000 dinara ekonomska cena prevoza automobila na mesto parkiranja i odakle treba da dođete da ga preuzme. Šta je to konkretno faul parking servisa? Pa znate šta, pa vi možete da kažete napravit ćemo mnogo veliku kaznu za pogrešno parkiranje. Jer to je sad legitimna stvar. Naravno, treba i tu biti normalan i odmeren šta je realna cena kazne. Ali vi uzmete i kaznite nekoga za onoliko koliko mislite da treba da ga kaznite. Ali ne trebate da ga izreketirate preko parking servisa za to prevoženje. 8.000 dinara za prevoženje kola, prosječno auto je 1.300 kg, tona i 300. To je mnogo skuplje od ekonomske cene. Ako hoćete da napravite ozbiljne kazne, tad napravite kazne. Ali nemojte da pravite reketaško preduzeće, parking servis iz koga ćete posle toga isisavati novac i finansirati raznorazne SNS-ke refeke. Kako po gradu, tako i po celoj republici. Takav mentalitet, pljačkaški mentalitet, mora biti promenjen u Beogradu. I to je esencija onoga protiv čega ćemo se boriti na predstojećim izborima. Svi mi zajedno sa kandidatom oko koga se svi na kraju budemo u prilici da dogovorimo. Trenutno je jedino kandidatura Dragana Đilasa na stolu i zbog toga jedino o toj kandidaturi govorimo. Ja mislim da bi bilo verovatno najracionalnije da se dogovorimo što pre i da krenemo napred.
Tako, gospodine Jeremić, ajde da završimo tu priču o Beogradu. U našoj emisiji ste ranije govorili o mnogim aferama. Sada, da li vam je neko bar na to odgovorio, obzirom na to da niste dobili odgovore od Vesića i od Malog na mnoga pitanja? Da li ste dobili odgovore na ova pitanja? Ja mislim da nisam dobio odgovor i na jedan. Ćute kao zeliveni. Zašto? Pa sad, ne znam, recite vi meni. Ja sam ovdje kod vas... Ja ću tu kad nemam odgovor. Oni izgleda na ovaj put. Ne ovaj put, nego na bilo šta što smo ih pitali, nemaju odgovor. Nemaju odgovor i na ono pitanje. Izvinjam se, samo još jednu stvar da kažem, da ne zaboravim pre nego što završimo stvar sa Beogradom. Beograd na vodi. To zaista svaki put treba da se ponovi. To svaki put treba da im se ne dozvoli da se zaboravi ono što su rekli, a to je da već do 2015. godine Beograd na vodi počinje da bude zamajac razvoja cele Srbije. Znači, pogledajte onu rugobu, pogledajte onaj pločnik što se raspada, pogledajte ono što počinje da tone u reku. To nije nešto što je pokrenulo Srbiju. Jedina stvar koju su uradili oko Beograda na vodi, to je što su upalili svetlo i prikazali kriminogenu karakteristiku ovog režima kada su preko noći sa fantomkama rušili u Savamali. Jedino što smo dobili, to je to da danas znamo kako je njihov stvarni karakter i to je nešto, to je još jedna stvar, stvari na koje nemaju odgovore. Ali ove mnoge druge smo pitanje otvarali, otvarili smo pitanje poreske uprave, ništa nisu rekli. Poreska uprava i dalje duguje desetine milijardi po pitanju PDV-a privrednicima u Srbiji. Nešto malo su platili nakon što smo krenuli da ih otvaramo. Gospođa Dragana Marković, koja je na čelu poreske uprave, je sada došla pod istragu ministra finansija. Šta se to zapravo tamo dešava? Po mojim informacijama spremaju se smena. I to će vjerojatno biti napravljen cirkus oko njene smene. Aktuelni predsjednik i doskorašnji premijer će da se zapanji i da kaže pa ja nisam znao da se te stvari tamo dešavaju, pa će biti pronađeno žrtveno jagnje. Kao što će vjerovatno žrtveno jagnje za sve ono što smo rekli i za sve ono što smo otvorili biti i Danijela Vazura. Druga dama koja je direktno od strane vrha SNS-a postavljena na čelo Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, koji je svojevrsna mafija, stečajna takozvana mafija o kojoj smo pričali. To je jedan od glavnih pravaca i poluga pljačke SNS-a od 2012. na ovamo. Oni koji su pričali o pljačkaškim privatizacijama danas besomučno i nemilice čerupaju Srbiju kroz bacanje preduzeća u stečaj, obaranje cena tih preduzeća. I posle toga prodaju u bescenje privrednicima koji su im po volji. A desetini hiljada radnika, konkretno od 2012. godine, direktnom politikom SNS-a, preko 30.000 radnika je izgubilo posao, a nije moralo tako nešto da se desi. Pričali smo o pljački imovine Jugoeksporta, pričali smo o pljački imovine 14. oktobra. Za taj 14. oktobar su mi jednom pokušali nešto da odgovore, pa smo ih poklopili činjenicom da je otvorena međunarodna istraga u Makedoniji oko pljačke imovine 14. oktobra. I ta imovina, i ta istraga, da im sad kažem, pošto sam siguran da nas gledaju i prate nas u realnom vremenu, ta međunarodna istraga napreduje. I oni će vrlo brzo dati svoje rezultate. A ja ih ponovo pozivam, kao što sam ih pozvao prošli put. Idite, ispitajte u 14. oktobru direktora gospodina Sparavala. Pitajte ga za veze sa Sašom Mjalkovom. Pitajte ga za veze sa bivšim makedonskim režimom. Izbignite blamažu međunarodnih razmera. Doći će vam međunarodni istražitelji. Utvrdit će se tokovi tog novca. Nema bežanja.
od istine, pogotovo kada se uključe međunarodni organi. To će biti strašna sramota za Srbiju. Ništa nisu odgovorili. Nisu odgovorili ni za prvu petoletku. Vršačke vinograde? To smo prošli, o tome smo pričali prošli put. Jeste primetili? Zato vas i pitam. Pa kako mogu? Pa šta da kažu? Pa šta da kažu? To je otišlo za manje od 5 miliona evra. Silna imovina. Od koje samo ono što je bilo u podrumu je vredilo više od tih para. Pa samo to što su iz podruma uzeli, mogli su da prodaju i da dobiju više od cene za koje su prodali. Reč nisu rekli. Nazvali su me mafijašem zbog toga što sam to rekao. Pa što mi je ne dođe neko da uopsi i da nešto ispita ako sam mafijaš? Ja sam inače pozvao policiju i istražne organe da se pozabave i da me pozovu ako misle da mogu da im pomognem. Ja sam pokazao celokupnu dokumentaciju vezanu za izvlačenje para iz Beogradske poslovne škole. Preko jedne firme koja je otišla u stečaj. Kontikija, tako. Kontikija. Do omiljenog kluba, jednog aktuelnog ministra. Jel mislite da mi se neko javio? Ne. A taj ministar i dalje sedi u vladi. Dakle, oni pokušavaju da se pretvaraju da se ništa ne dešava. A stvari u Srbiji su počele da se dešavaju. Ovo što vi i ja imamo ovaj razgovor, do pre nekoliko meseci je bilo nezamislivo u Srbiji. Ali danas je Srbija danas krenula da se oslobađa od straha. A oni pritiskaju. I sada ne znaju kako da reaguju na činjenicu da neko je postao očigledno spreman da rizikuje mnogo iznoseći u javnost ovakve stavove. Da budemo konkretni, gospodine Jeremiću, smatrate li da su Poreska uprava i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika dva najgora primera partokratije i pljačke u Srbiji? Da ili ne? Pa ne znam. Moram da priznam da nisam siguran, pošto ima mnogo kandidata za tako nešto. Ima i ovaj grad o kome smo pričali. Stvarno ima puno. Ima puno ovih kandidata za najvećeg. Oni svakako jesu značajni. Naročito Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Ali, ajde danas da mogu da kažem da postoji evo još jedna agencija, još jedna važna državna institucija koju smo detektovali da posluje na jedan čudan način. I evo, skoristit ću ovu priliku da uputim javno pitanje državi u vezi sa Narodnom bankom Srbije. Narodna banka Srbije je takođe institucija na čije čelo je doveden partijski kadar. Da se retko dešava u zemljama uređenim i civilizovanim da neko ko je visoki funkcioner vladajuće stranke bude postavljen na mesto guvernera Narodne banke. Ja sad neću da ulazim u stručnost i kompetentnost guvernera, ali je činjenica da je neuobičajeno da visoki partijski stručnjak dolazi na mesto gde je neophodna nezavisnost, politička nezavisnost od izvršne vlasti. Ali šta je nešto na što nam je skrenuta pažnja? I to je skrenuta pažnja od strane ljudi koji su deo državne uprave, ali kojima počinje da bude dosta svega onoga što se dešava. I to je vezano za devizne rezerve. Jedna jako čudna stvar se desila vezano za devizne rezerve. Podsjetit ću da devizne rezerve predstavljaju garant ekonomske suverenosti jedne zemlje, to je temelj nacionalne valute i zbog toga se one vrlo restriktivno mogu da troše i upotrebljavaju. I zakon o Narodnoj banci je vrlo, da kažem, eksplicitan po tom pitanju. Rezerve ne smeju da se koriste za servisiranje javnog duga. To je jedan od glavnih elemenata člana 62 zakona o Narodnoj banci. Ali saopštenje kabineta guvernera
iz ovog meseca, evo ja sam ga ovde sa sobom doneo, kaže, pročitat ću vam, da bruto devizne rezerve su u novembru, mesecu ove godine, smanjene za 655,4 miliona evra. Smanjenje bruto i neto deviznih rezervi u potpunosti je rezultat smanjenja javnog duga. Odnosno, razduženje države u iznosu od 655,9 miliona evra po osnovu dospeća hartija od vrednosti Republike Srbije, evroobveznica, dakle, emitovanih na međunarodnom tržištu u novembru 2012. godine. Dakle, u saopštenju Narodne banke se kaže, ako ga ja dobro razumeo, a mislim da sam ga dobro razumeo, da su devizne rezerve iskorištene protiv zakona za servisiranje javnog duga. I ja sad postavljam pitanje, kako je to moguće? Zašto se to dogodilo? Da li je to još jedan od načina prezentacije suficita u budžetu? Ako grešim, neka mi ispravi Narodna banka, ali mislim da ne grešim po ovom pitanju. I da ovde nije samo po sredi, da kažem, računovodstvena smicalica. Ovde po sredi, ja bih rekao, kršenje zakona. I to za ogromne pare, mi pričamo 650 miliona evra. To nije za igranje. Jel možete budete konkretni u svemu tome što tvrdite sada? Pa evo konkretno ga kažem, konkretno pitam. Da li je u novembru mesecu činjenica da su devizne rezerve Srbije smanjene za 655,9 miliona evra po osnovu dospeća hartije od vrednosti Republike Srbije, kao što je saopšteno iz kabineta guvernera, isplaćene za razduživanje, odnosno plaćanje hartije od vrednosti Republike Srbije. Jer ako jesu, prekršen je zakon. I ako je prekršen zakon, moje pitanje je ko će za to da odgovara? Da li će to da odgovara guverner ili premijer, ili će odgovarati neko koji je zapravo i guverner i premijer i sve ostalo, a to je aktuelni predsednik Republike. Ali to opet nije jedina stvar koja se zloupotrebljava. Evo, daću vam još jedan primer. A on je vezan za takozvanu i uglavnom fingiranu, gotovo u potpunosti fingiranu, borbu protiv korupcije i kriminala. Dobro. Vi znate da s vremena na vreme dođu do nekih onih spektakularnih hapšenja. Tako je. Onako, kao iz filmova, američkih filmova, kada dođu, uhapse, ljudi su ovi sa čarapama na glavama, puške, pancirni, prsluci i tako dalje. Stotine se ljudi uhapsi. I to obično najave hapšenje unapred. Prošlednji put, pre onog masovnog hapšenja, aktuelni predsednik je otišao na partijski skup i najavio masovno hapšenje. Što je inače odlika fašizma. Da ti na partijskim skupovima najavljuješ da će država nekoga da hapsi. Potpuna zloupotreba i partizacija instrumenata sile. E sad vidite, ogromna većina, ili ajde da kažemo većina, ljudi koji su u takvim medijskim akcijama uhapšeni, obično budu pušteni. Jer su uhapšeni na pravdi Boga. I onda ti ljudi tuže. I dobiju. Zato što su ih hapsili. Ali toga u medijima nema. A toga u medijima nema, ali znate šta ga ima? Ima toga da su sudovi u Srbiji u blokadi. Zbog toga što sud treba da vam isplati. Ako su vas uhapsili, pa da vam da odštetu. Veliki broj sudova danas u Srbiji je u blokadi. I ja sam doneo primer za jedan. To je Viši sud u Beogradu. A ima ih puno, pošto su to javni podaci, samo se na njih ne obraća pažnje. Viši sud u Beogradu je u prethodne dve godine bio u blokadi 714 dana. Dakle,
Sve vreme je viši sud u blokadi, a u blokadi je zbog ukupnog iznosa od 26 miliona koji treba da isplate ljudima koje su uhapsili i ispostavilo se da su ih hapsili na pravdi Boga da bi doktor nauka Nebojša Stefanović mogao da se slika i da pokazuje da se bavi borbom protiv korupcije. Dakle, toliko košta marketing. Pa to je marketing koji nas sve više i više odlači, ne samo u finansijsku, već i u svaku drugu propast. To je puštanje magle. Pravi kriminalci, prava korupcija, to se dešava u ovim slučajevima o kojima vi i ja pričamo, a za koji ne smiju da zucnu posle toga. Izdaju neko nebulozno saopštenje u kome kažu da sam član neke mafije. Ali niko ništa ne sme da zucne o pravom kriminalu i korupciji. Pravi kriminal i korupcija nije u ovim medijskim hapšenjima. Jedan od ljudi koji je, jedna osoba koja je uhapšena u tom poslednjem talasu je u Trsteniku bila jedna članica Narodne stranke, koja je naravno momentalno oslobođena jer smo poslali tim advokata u policijsku stanicu koji su na čelu sa istaknutim našim članom i predsednikom Odbora za pravosuđe Borivojem Borovićem, čujenim našim advokatom. Čovjek je odmah seo u auto i otišao i naravno puštena je momentalno zbog toga što nije bilo nikakvog osnova za njeno hapšenje. Ona je žena imala tu sreću što smo za njeno hapšenje saznali. Mi imamo jako dobar tim pravni u Narodnoj stranci i čovjek kao što je Bora Borović je odmah seo u auto i otišao tamo i to rešio. Drugi ljudi, nažalost, nemaju takvu priliku. Ali nakon što ih puste iz zatvora, oni ljudi naravno tuže državu jer su na pravdi Boga bili iza rešetaka. Onda dobiju i onda im sud to ne plati. Onda im sud to ne plati zbog toga da bi se i dalje prikazivao suficit u budžetu. Zamislite, molim vas, Viši sud u Beogradu od 4. januara 2016. do danas 714 dana u blokadi. To je samo jedan od koliko hoćete sudova po Beogradu. To je jedan apsolutno abnormalni sistem koji mora iz osnova da se menja. Ko je konkretno odgovoran za tu štetu državi? Pa znate šta, sad možemo da pričamo čija je direktna odgovornost kao rukovodioca koji je naredio da se taj uhapsi ili ne. To rade tamo po MUP-u, to ima jedan tim koji određuje ko će biti, ko neće biti uhapšen. Ali suštinski, Srbija je tako totalitarno postavljena da se za sve važne stvari pita zapravo samo jedan čovjek. I sad sve i da je taj čovjek Bogom dan i najbolji od svih, a daleko od toga da jeste, to je jedan nenormalan sistem. I suštinska odgovornost je na samom vrhu te piramide. Ali u toj piramidi, važne kocke te piramide pri vrhu su ljudi koji su eksponirani u javnosti, dakle, najbliži saradnici aktuelnog predsednika, ljudi poput doktora Stefanovića, ljudi poput Siniše Malog, ljudi poput Gorana Vesića, to je, da kažem, to neko, taj neki uži krug, ali ima i onih za koje se manje zna, a koje smo mi ovde počeli da spominjamo, na primer, gospođa Dragana Marković, gospođa Vazura, ljudi koji vedrije oblače srpskom privredom i do sada su prolazili nezapaženo. Sada će verovatno oni biti u jednom narednom koraku, opet iz marketinških razloga smenjeni, ali na njihovo mesto će biti postavljeni novi slični njima, sve dok ne dođe do realne promene sistema vrednosti u ovoj zemlji, koje je nemoguće zamisliti sa aktuelnom postavkom. Protiv toga čovjek mora da se bori na svim frontovima,
ali znajući da taj sistem može biti poražen isključivo udarcem u glavu. A udarac u glavu jeste težak, jeste da je ta glava na telu aždaje, ali mi drugu zemlju i drugi život nemamo. I protiv toga mora se borimo sad. I zato su važni i ti izbori u Beogradu, na kojima vlast loše stoji. Zato je važno iskoristiti svaku priliku da se podriju, da bi taj udarac u glavu mogao da se sprovede u delo. Osjeća se panika pred beogradske izbore, gospodine Jeremiću, naročito od kad je Dragan Đilas najavio kandidaturu za gradonačelnika Beograda. Histerija, ne panika, nego histerija. I ta histerija me malo podseća na onu vrstu histerije koja je zavladala pre predsjedničkih izbora. Kada sam ja najavio svoju kandidaturu i kad su odjednom počele priče o tome da sam ubio gardiste, da sam, ne znam, džihadista, da mi je žena narkodiler i tako dalje i tako dalje. Znači sad svakakve stvari isplivavaju, pre svega o Draganu Đilasu. A Dragan Đilas je rekao u toj emisiji kod Jugoslava Ćosića, ako se ne varam, da mu je aktuelni predsjednik ponudio da bude gradonačelnik. I to nije demantovao. Pa čekaj, ako je mu je nudio da bude gradonačelnik, kako to sad odjednom ovolika količina napada na njega? On je to rekao da će objasniti u ponedeljak. On to najavljuje u ponedeljak da će se obračunati sa nekim. Najavio je da će praktično imati duel sa Draganom Đilasom u ponedeljak. Jedino što Dragan Đilas neće biti pozvan na taj duel, nego će to biti monolog. Kako on to obično radi, monolog sam sa sobom. I to je taj sistem, taj model ponašanja. Moram da priznam da jedan deo sumnje vezan za Đilasovu kandidaturu u Beogradu je kod mene bar lično otklonjen onoga trenutka kad su krenuli da ga onako zverski napadaju. Mora da ima nešto u tome čim su se toliko uzbudili. Da, pomenuli ste monolog, ja bih da popričamo o dijalogu, obzirom na to da nekako ne možemo da se ne dotaknemo posete našeg predsjednika Rusiji i Moskvi i Putinu. Kako vama to izgleda? Kako izgleda? Znate šta je to, ja to kažem, deo moje neke polja stručnosti, ti međunarodni odnosi, a Rusija je vrlo važan međunarodni partner Srbije, rekao bih, jedan od najvažnijih. To je stalna članica Saveta bezbednosti, jedini glas u tom Savetu bezbednosti na koga možemo da se praktično uvek oslonimo, da će biti uz nas, da će, ukoliko je to neophodno, iskoristiti pravo veta. Rusija je veliki ekonomski partner i tako dalje. I mislim da ovo je bio jedan dobar primjer potpuno nepripremljene posete u kojoj smo se ponovo obrukali pred važnim partnerom i prijateljem kao što je Ruska Federacija. Kako? Na koji način? Pa evo, mislim, nema, ama baš, u skori, da kažem, da budem potpuno iskren, skoro nikakvih konkretnih rezultata te posete. A dva dana predsjednička poseta. Prva predsjednička poseta Rusiji koja je trebala da bude jako dobro spremljena i da serija konkretnih stvari iz nje izađe. Koliko je ta poseta bila sadržajna, najbolje vam govori naš predsjednik, bivši premijer, koji na Crvenom trgu staje i daje izjavu za domaće medije i kaže da su zbog njega čistili sneg po ulicama u Moskvi. I da je to neverovatna čast od koje mu je bilo neprijatno, kako iskazuju. Tamara, on kaže da su zbog njega čistili sneg u Moskvi. Mogli bi da počiste malo snega u Beogradu na vreme, kad bude došlo do toga. U Moskvi se čisti sneg svaki dan. Što tamo svaki dan pada sneg u ovo vreme. Kad kaže čovjek da su zbog njega čistili sneg u Moskvi, pa to naprosto, to ne može da vas ne zabrine.
To je njegovo stanje svesti u kome on to izgovara. A konkretne priče o naoružanju koje treba da nam dođe, o tom raketnom sistemu S-300, koji je inače vrlo ozbiljan raketni bezbednostni odbrambeni sistem, za koji verujem da bi značajno doprineo podizanju naših borbenih odbrambenih sposobnosti, zaključeno je da je Rusija dala saglasnost nama da pregovaramo sa Belorusijom o kupovini tog sistema. Pa da je neka ozbiljna vojna saradnja unapred dogovorena, koju su dva predsednika trebala samo da zvanično aminuju, što se inače obično dešava. Pa valjda bi taj sistem S-300 dobili od Rusije. I to po povoljnoj ceni koju bi isplaćivali u nekom izuzetno dugačkom roku. A ne, dobili smo zeleno svetlo od Rusije da smemo s Belorusima da razgovaramo, da to kupimo možda. Gde su ti migovi na nebu o kojima se već mesecima i godinama priča? Oni još uvijek nisu poleteli. Zbog čega je to slučaj? To je jedna važna poruka Rusije Srbiji, koju, ja ne znam da li naš predsednik shvata, ali oni koji se bave međunarodnim odnosima ozbiljno je shvataju. To je poruka, vi niste ozbiljni. I vi radite stvari naopako. I tretirat ćemo vas onako kako zaslužujete da vas tretiramo. Pa eto, idite, pričajte sa Belorusijima ako hoćete da kupite S-300. On je pitao Putina, bar po navodima iz medija, da li bi se Rusija priključila pregovorima o Kosovu. Naravno, Rusija je rekla da. Rusija je od početka vrlo aktivna i podržava nas na svaki mogući način kada je reč o procesu, kosovskom procesu pregovora o Kosovu. Baš me sad zanima da li će naš predsjednik insistirati na tome kad je dobio pristanak od Putina da Rusija se uključi, da li će kod zapadnih partnera, koje inače mnogo češće viđa i sa kojima je mnogo srdačniji nego sa ruskim predsjednikom, da li će kod njih insistirati na tome da se Rusija uključi u te pregovore? Pa da li će? Pa ajde da vidimo, da ne grešim dušu, da vidim da li će insistirati da se Rusija uključi u te pregovore ili će reći, pa to nije bilo moguće, vjerojatno sa nekim tužnim jako licem i vjerojatno u ćirilici kod gospodina Marića. Koliko dugo još može da traje taj balans? Taj neki prividni balans između... Pa nije to balansiranje, Tamara. To je zapravo davanje svima svega što te vam traži. Nije to sada mudro laviranje između istoka i zapada, kao što je to, recimo, na primjer, Jugoslavija radila tokom hladnog rata kroz svoje predvodništvo pokretom nesvrstanih. To je zaista bilo balansiranje između istoka i zapada i to sa prilično velikim uspehom. Dobro, nama je to tako predstavljeno u medijima, da mi mudro balansiramo. Pa ja mislim da mi gde god odemo, mi damo ono što nam traži. Dođe Erdogan, damo mu ono što traži. Dođu zapadnjaci, damo im ono što traži. Damo Rusima, damo svima sve što traži. I jedino što traži naš aktuelni predsednik, doskorašnji premijer, a zapravo neprikosnoveni vladar i faraon svega ovoga što se danas nama u životu i u društvu dešava, on samo traži 2 minuta slikanja, da to može da ide u dnevnik na kome nema opozicije, nego ima samo njega, pričamo vam o dnevniku RTS-a i ostalih televizija s nacionalnim frekvencijama, i da mu se ne zamera zbog načina na koji sprovodi represiju u sobstvenoj zemlji. To su dve stvari koje traže. I obično dobije. Zato što ono što daje za uzvrat je mnogo veće. A to je krčmljenje fizičke i ekonomske imovine ovog naroda, ove države, i predaja političkih i strateških nacionalnih interesa koje može imati dalekosežne posledice za budućnost ove zemlje. To je jedno vrhunsko neodgovorno ponašanje i to se obično pokriva tim zaista bizarnim medijskim nastupima
u kome on može da gleda u kameru i da kaže da zbog njega čiste sneg sa ulice u Moskvi. To je zapanjujuće. Ali dobro, o tom potom jednog dana ja se nadam da ću imati priliku da sa njim razgovaram pred televizijskim kamerama i tada ću ga pitati za sve te njegove spoljno-političke uspehe i baš me zanima kako će mi odgovoriti ako se ikada usudi da uđe u televizijski studio sa mnom. Tako da govorimo o spoljno-političkim uspesima, ono što sam ja uspela da zaključim gledajući te televizije koje ste pomenuli sa nacionalnom frekvencijom, jeste da je možda jedan od najvećih uspeha osim čišćenja snijega bilo i obraćanje našeg predsjednika na čistom ruskom jeziku. Je li to toliko važno sad, gospodine Jeremiću? Sastajali ste se, razgovarali ste sa mnogim važnim ljudima, imali ste zaista rezultate u svom radu. Da li je građanima Srbije zaista toliko važna informacija da je predsjednik naš zna ruski jezik? Pa, da li mislite da je važna, na primjer, informacija o tome ko je imao ocenu na kom predmetu pre ne znam koliko godina studirao je, on je dugo studirao, nije studirao, nije u roku diplomirao na pravnom fakultetu, on je duže vremena studirao, ali svejedno je bilo je pre koliko hoćete godina. Ovaj čovjek čita u parlamentu njegove ocene. Jednu po jednu ocenu mu čita, pristite. To su stvari koje su prosto nepristojne. Naravno da je dobro da oni koji nas predstavlja u svetu ima kapacitet za komunikaciju na svetskim jezicima. To je, nažalost, nemaju u vrhu države neki koji bi možda i najpre trebalo da imaju. Ali dobro je kada predsjednik govori na stranom jeziku. Ja nisam siguran da li je taj ceo sastanak bio na ruskom ili je bio samo početak onaj koji je snimljen za kamere. A da je posle toga bilo prevodioca, mislim da je ovo drugo po sredi, ali uopšte neću to da ulazim. Dobro je što čovjek zna da se pozdravi na ruskom. Možda čak i više od toga, neću da grešim dušu. Ali da se tu predstavlja kao neka vrsta stvari o kojima treba da se fasciniramo. Što nismo pričali o tome da li možemo da prodajemo taj Fiat što pravimo u Rusiji? Što nije probao da otvori rusko tržište za Fiat? Pa znate zašto nije mogao? Pa zato što da je pitao, da je smio da zucne Putinu na tu temu. Putin bi ga pitao, dobro prijatelju, hoćeš da mi prodaš te svoje Fiate iz Kragujevca? A što ih ti nisi kupio za policiju, nego si kupio ne znam koliko, 1000 ili već koliko je kupio Škoda od svog prijatelja i političkog, da kažem, saveznika koji uvozi Škoda u Srbiju. Pa kupi ti prvo za policiju svoje Fijate, pa ću onda da razmislim o tome da ih kupujem ja. E, o tim stvarima je trebalo da se priča. A ne o tome da li se čisti snijeg u Moskvi zbog njega ili se ne čisti i da li je govorio sa predsjednikom Putinom na ruskom jeziku. I da li, kada je reč o bezbednostnoj i vojnoj saradnji, šta je konkretno sadržaj te saradnje i da li možemo očekivati nešto konkretnije od Rusije. Po mojim saznanjima, kada je reč o toj bezbednostnoj, odnosno vojnoj saradnji, doći će samo do, ako budemo spremni da platimo, kupovine vojnih helikoptera pod komercijalnim uslovima. I stvari koje će takođe biti na stolu su izvesni tenkovi i borna kola koja su inače prilično stara. I upitno je koliko su nam realno potrebna. Ali, ajde, neću pričam o stvarima koje nisu baš moja uža specijalnost. To se on tako ponaša, on priča sve, on zna o svemu. Sve mi u Narodnoj stranci imamo ljude koji su stručni, kompetentni, uključujući za pitanje odbrane i bezbednosti. Verujem da će oni u narednim danima imati mnogo toga da kažu na tu i na svaku drugu temu vezano za ono što nam se dešava.
Gospodine Jeremiću, meni je ostalo da vam se zahvalim. Hvala vam. Što ste i danas bili i sam u ovoj emisiji. Hvala puno i radim se. Da, vidjet ćemo se. Vidjet ćemo se, Bože zdravlje. Imamo o čemu da pričam uvek, tako da građani treba da znaju istinu i to je ono što im nekako i dugujemo. Još jednom vam mnogo hvala. Hvala. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Ja vas srdačno pozdravim. Želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana, ali i vikend i ponovo se vidimo u ponedeljak u 10 časova. Doviđenja.